Jedna starica je iznenada udarila policajca štapom. Policajac je ljutito povikao: "Šta ti je, starice, jesi li poludela? Upravo si napala policajca, uhapsit ću te." Starica se odmah izvinila i rekla: "Molim vas, oprostite mi. Uradila sam to samo zato što sam morala da privučem vašu pažnju. Nalazim se u velikoj nevolji. Potrebna mi je pomoć. Molim vas, pomozite mi." Policajac je strogo odgovorio: "Ako vam je zaista potrebna pomoć, recite mi šta se dogodilo." Žena je zamolila: "Molim vas, pođite sa mnom. Usput ću vam sve ispričati." Policajac je krenuo za njom. Nakon što su prešli izvesnu udaljenost, starica je stavila komad kartona na zemlju, sela na njega i rekla policajcu: "Molim vas, sedite i vi ovde i skinite uniformu." Policajac se naljutio i zbunio: "Ako mi se rugate, ovo se neće dobro završiti." Žena je bespomoćno molila: "Molim vas, pomozite mi. Zaista mi je potrebna vaša pomoć." Zatim je šapatom rekla: "Molim vas, sakrite i svoje oružje. Ne želim da iko sazna da ste policajac." Policajac je pristao i njih dvoje su potražili mesto u blizini gde bi mogli da se sakriju. Posle nekog vremena starica je konačno otkrila svoju tajnu: "Veoma sam bogata, ali moja rođena ćerka pokušava da mi uništi život. Želi da na svoje ime prepiše svu moju imovinu, poslovanje i bogatstvo. Da sam otišla u policiju na uobičajen način, plašila sam se da mi niko ne bi poverovao. Zato sam morala lično da vas dovedem ovde." U tom trenutku stigla je mlada žena. Dala je starici nekoliko novčića, a zatim se malo udaljila i počela da razgovara telefonom. Starica i policajac su se sakrili i čuli njen razgovor. Ćerka je preko telefona rekla: "Ona će danas po svaku cenu potpisati sva dokumenta. Ako odbije, uništit ću joj život. Sve sam već isplanirala." Zatim je dodala: "Majčina imovina, kompanije, njive, stoka, čak i njen čamac, sve mora biti prebačeno na moje ime. Danas neće biti drugog izlaza." Policajac je bio šokiran kada je sve to čuo. Starici je srce puklo. Rekla je: "Vidite, to je moja ćerka. Ceo svoj život sam provela učeći je razlici između dobra i zla, ali ona je naučila samo pohlepu. Želi da mi oduzme sve što imam." Policajac ju je utešio rekavši: "Ne brinite, odvedite me do nje." Oboje su otišli na mesto gde se ćerka pripremala da sprovede svoj plan. Kada je ćerka ugledala svoju majku, bila je iznenađena. "Majko, kako si uopšte dospela ovde u takvom stanju? Jesi li izgubila razum? Potrebna ti je moja podrška, ali šta ćeš ti ostaviti meni?" Zatim je počela da vrši pritisak na svoju majku da potpiše dokumenta. "Zašto još nisi potpisala ova dokumenta? Rekla sam ti da sve prebaciš na moje ime." U tom trenutku policajac je istupio i rekao: "Spusti ruku, nemoj tako da razgovaraš sa svojom majkom. Uhapšena si." Ćerka se uspaničila: "Ne, pogrešno ste razumeli. Ja samo razgovaram sa svojom majkom." Policajac je odgovorio: "Čuo sam svaku tvoju reč. Tvoj telefonski razgovor i ova dokumenta važni su dokazi. Sve možeš da objasniš u policijskoj stanici." Ćerka je bespomoćno pokušala da se nagodi: "Možemo razgovarati o ovome. Možemo rešiti ovaj problem. Razumećete me." Policajac je čvrsto odgovorio: "Ovde više nema rasprave. Ako imaš neko objašnjenje, daćeš ga u policijskoj stanici i u prisustvu svog advokata." Tako je ćerka, koja je kovala zaveru protiv sopstvene majke zbog njenog bogatstva, uhapšena. Da ste vi bili na mestu ove majke, da li biste zatražili pomoć policije protiv sopstvene ćerke? Da li mislite da je ova majka donela ispravnu odluku? Napišite svoje mišljenje u komentarima, a za još ovakvih videa pretplatite se na kanal. Hvala.